Dobar dan, leto u drugoj polovini oktobra se nastavlja, kažu meteorolozi. Ali da se ne žalimo, štedi se na grejanju, manje trošimo struju, a sem deca malo kosa užala snega na beogradskim ulicama. Tim pre što su mašine i radnici i dalje na mnogim gradskim saobraćajnicama. Opet, radovi u Kosovskoj i dodatne saobraćajne gužve u tom delu grada. Naša Sanja je tamo. Sanja, kada su radovi počeli u junu, rečeno je da će trajati 180 dana i da će biti čak 8 faza. Do koje se faze stiglo? Pa, rekla bi se da je ovo poslednja faza u Kosovskoj ulici. Naravno, i dalje radovi trenutno nije gužva, ali ovde ume da se zagužva, što se narodski kaže. U vreme špice najgore je ujutru. Ono što predstavlja možda najveći problem je što vi iz Svetogorske ulice, da bi došli u ulicu Kneza Miloša, morate kroz Kosovsku, pa u Takovsku, pa Kneza Miloša. Međutim, od Vlajkovićeve, pa cijela Kosovska do Takovske su i dalje radovi. Beogradski vodovod izvodi radove na priključku za garažu, tako da, kako su nam rekli iz Skupštine grada, radovi će trajati još dve nedelje, tako da će Beograđani morati da se strpe. Kažem, najveći problem je što kad idete iz Ilije Garašanina, znate da ne možete levo, da je zabranjeno u Takovsku ulicu, tu bi možda trebao da bude postavljeno znak ili bar neki znak koji bi morao dok traju radovi da bude, da je dozvoljeno skretanje levo, a i Svetogorske ulice takođe ne postoji ni jedan znak, vozači već kada uđu u Vlajkovićevu ulicu nema dalje, znači moraju da idu skroz okolo da bi došli do ulice Kneza Miloša ili da idu pored Šmajdanskog parka pa u starine Novaka pa tom trasom ili da idu 27. marta pa okolo. Znači najveći problem je što ne postoji zapravo znak koji pokazuje da ne možete od Vlajkovićevo kroz Kosovsku ulicu. Inače, u ovom trenutku nema gužve, samo što i radovi i dalje traju, kao što su rekli nadležni, još dve nedelje. Slađa. Hvala ti, Sanja. Još se vidimo u toku emisije. A evo šta još između ostalog danas gledate u Hronici. Ljubav i emocije, vaspitanje mora da bude racionalno. Šta su još pokazali dugogodišnje iskustvo i istraživanje jednog beogradskog učitelja? Zašto svaki lift mora da ima ogledalo i da li je najveća zabluda da lift može da propadne? Nek stane sve, poručuje Željko Vasić u svojoj novoj pesmi, pred beogradske koncerte. On je danas gost Hronike. A kraj meseca ističe rok za izbor novog gradonačelnika posle ostavke Aleksandra Šapića. Šta predviđa zakon ako se do 29. oktobra to ne dogodi i ko će upravljati Beogradom ukoliko vlada raspusti gradsku skupštinu? Podnošenjem ostavke gradonačelnika Aleksandra Šapića počeo je da teče rok od mesec dana za izbor novog. Nakon toga vlada donosi odluku o raspuštanju skupštine grada. Već 30. vlada Republike Srbije na obrazloženi predlog Ministarstva za lokalnu upravu i lokalnu samoupravu može raspustiti lokalni parlament, uvesti prinudnu upravu, odnosno privremeni organ koji će vršiti tekuće i neodložne poslove u gradu Beograda i onda je u tom trenutku je dužan predsednik Narodne skupštine da raspiše izbore. Njemu je dakle rok u maksimalno 2 meseca da raspiše, ali dakle može i prvog dana da ih raspiše i oni se održavaju najranije 45. dana, najdalje 60. dana. Privremeni organ koji će upravljati gradom do formiranja nove vlasti trebalo bi da ima 5 članova. Imajući u vidu strukturu u gradskoj skupštini, vrlo je verovatno da će 3 člana biti iz vladajuće koalicije i 2 iz opozicije. Zakon o lokalnoj samoupravi nije previše detaljan kada je reč o tome kako treba da izgleda taj privremeni organ. On samo kaže da on treba da zadovolji političku i nacionalnu strukturu mesta u kome se obrazuje. Međutim, činjenično je stanje da taj privremeni organ ima važnu ulogu budući da on treba da ostane na snazi, faktički treba da upravlja gradom sve do izbora novih izvršnih organa u gradu. Dakle, to znači zapravo da će taj privremeni organ imati relativno važne nadležnosti budući da će 2 ili 3 meseca biti glavni za sve one probleme i sva ona dešavanja koja se dešavaju u gradu.
U roku od 3 dana od raspisivanja izbora, Gradska izborna komisija treba da donese obrasce za podnošenje izbornih lista. Za formiranje izborne liste za grad Beograd potrebno je sakupiti 3000 overenih potpisa. Krajnji rok za podnošenje za političke stranke, koalicije političkih stranaka i grupe građana je 20 dana do održavanja izbora. Kampanja ne sme da traje manje od 45 dana i ne duže od 60. A pronađena je devojka nestala u Kaluđerici pre nekoliko dana. Godišnje se prijavi nestanak oko 1000 ljudi. Podaci su MUP-a, od toga 35% su stariji. Od svih nestalih osoba 98% bude pronađeno, kažu u policiji. 20-godišnja devojka koja je pre 3 dana nestala u Kaluđerici danas se javila porodici. Početkom meseca pripadnici MUP-a su posle nekoliko sati potrage pronašli devojčicu na Vidikovcu. U prethodnih nekoliko meseci bilo je još prijavljenih nestanaka. Mlađe osobe najčešće odlaze od kuće zbog porodičnih i ljubavnih problema, a starije zbog zdravstvenih. U svakom slučaju, procedura odaljenja za potrage MUP-a je ista. Mi se uključujemo čim podnosilac prijave sam pristupi u naše odeljenje, u službene prostorije podnese prijavu o nestanku. Nakon zapremljene prijave mi raspisujemo to u našem jedinstvenom informativnom sistemu, nakon čega budu obaveštene sve policijske stanice na teritoriji grada Beograda i ukoliko postoji mogućnost i indicija da je to lice otišlo negde dalje, odnosno van teritorije grada Beograda, obaveštavamo te policijske stanice. Prvi korak je razgovor sa porodicom, prijateljima i svima za koje policija proceni da bi mogli da budu od koristi u potrazi. Važno je istražiti događaje koji su prethodili nestanku. Često su detalji važni i svaka informacija se proverava. Proces uvek počinje izjavom osoba koje su prijavile nestanak. Uzimaju se fotografija, opis, podaci o tome gde je nestali viđen poslednji put i sa kim je bio u kontaktu. Iako je otmica prva pomisao porodice, to se zaista retko dešava, kaže inspektor Filip Furtula. Kada nestanu stariji, to su uglavnom osobe koje imaju psihičke poremećaje, demenciju, senilnost ili druge bolesti. Često se zateknu na mestima gde nikad nisu bili. Takvi slučajevi su po pravilu komplikovaniji. To nam otežava to što oni, da kažemo, nemaju neku rutinu svog dana. Jednostavno, to su ljudi koji su uglavnom ili u penziji, nisu zaposleni, nemaju neku rutinu. I kada oni odu od kuće, uglavnom su neke ne znaju da koriste tehniku, nemaju telefone, odu u nepoznatom pravcu u smislu da se udalje bez nekog posebnog cilja. Nekada su bitni ne sati, već minuti. Do 2015. policija je u potragu na osnovu zakonom propisanog roka kretala 24 ili 48 sati posle prijave nestanka, u zavisnosti od slučaja, ali tada su pravila promenjena. Proces traženja počinje odmah, a osobe se uglavnom pronađu posle nekoliko dana. Dešava se da oni odu i po nekoliko desetina kilometara, čak i da kažemo van naseljenog mesta, borave i poprilično vreme u kući, ali neki se, da kažemo, pronađu, a neki, nažalost, i ne. Što je jako mali procenat generalno. Brzina je važna u rešavanju ovakvih slučajeva. Zato su prve informacije po nestanku i svedoci sa kojima policija razgovara od velikog značaja. Bez obzira na to da li ste komšija, poznanik, trgovac u prodavnici ili pekari, možete da budete ključna osoba za uspeh potrage. I zato je važna saradnja sa policijom. Godišnje se prijavi nestanak oko 1000 ljudi. Podaci su MUP-a, a od toga 35% su stariji. Od svih nestalih osoba 98% bude pronađeno. Naš gost ima 36 godina radnog iskustva. Zašto tvrdi da su mnogi problemi današnje dece posledica prezaštićenosti? Učitelj Momčilo Stepanović, tako ste mi rekli da akcentujete prezime, i gost Hronike, pa dobroveče. Ja mislim da je već pao mrak napolju. Dobroveče i dobrodošli u Hroniku. Hvala što ste me pozvali. Dakle, vi kažete da ne treba mešati ljubav i vaspitanje. Mnogi roditelji će sad da vas osude prosto zbog toga. Šta vi na to kažete? Pa danas se smatra da je ljubav osnovni vaspitni alat. To je onako, da kažemo, vrlo diskutabilna tema. Zato što je ljubav u zoni emocija, a vaspitanje je u zoni razumnosti. Tako da, kada to kažem, ni na koji način ne želim reći da ljubav nije potrebna deci. Preko im je potrebna i suštinski je potrebna. Međutim, to nije ono što će obezbediti dobro vaspitanje.
Da bi se deca kvalitetno vaspitala, potrebno je delovati na njihov razum. Odnosno, potrebno je njihovo, ja to kažem, orazumljivanje. Kako? Mi svi smatramo da, kad kažemo čovek, da je čovek misleno biće, da mi svi razmišljamo intelektom. A odavno je dokazano da velika većina misli u stvari potiče od emocija. I da je upotreba intelekta kod odraslih ljudi, a kod dece posebno, prilično ograničena. Znači, većina misli ima svoj izvor u emocijama. Tako da ta strana zdravorazumska nekako sa vremenom je sve manje dolazi do izražaja. I mi danas imamo decu koja pokušavaju sve da razreše na nivou emocija. I zašto se javlja problem? Znači, prvo, u školi ne može sve da funkcioniše na emocijama, znači niti na zadovoljstvu. Škola je pre svega obaveza i podrazumeva određenu aktivnost koja obično nije toliko zanimljiva kao što su zanimljive ostale aktivnosti koje deca imaju na repertoaru. I onda se često događa da deca steknu neku vrstu odbojnosti prema školi jer jednostavno nemaju dovoljno iskustava sa obavezama. Znači, jedan od osnovnih elemenata prezaštićivanja... Izvolite što vas prekidam. Da prezaštićena deca ne očekuju da imaju obaveze, da imaju odgovornost, da imaju to, jel? Prezaštićenost se pre svega ogleda u nedostatku obaveza. Znači, danas ima dosta dece umjesto kojih sve radi neko drugi. Znači, pa čak i domaće zadatke. Znači, većina dece nema ni jednu drugu obavezu osim škole. To nije dovoljno. Znači, deci jednostavno trebaju obaveze i pre škole kako bi kada dođu u školu znali da je škola nešto mesto gde se ide zato što je to potrebno, korisno, važno, dobro, a ne zato što je lepo. Znači, deca koja dođu sa tim ubeđenjem da će im u školi biti samo lepo, kao što im je do škole bilo, obično naiđu na problem. Znači, naiđu na problem što u školi jednostavno ne može da bude tako lepo kao što može da bude na drugim nekim mestima koja su osmišljena da deci bude lepo. Ali u školi generalno jeste lepo zato što ste s drugarima i tako dalje. Samo što oni to verovatno u tom trenutku ne shvataju. Može li se lako prepoznati prezaštićeno dete i da li razlikujete te roditelje koji prezaštićuju svoju decu? Pa prezaštićena deca se relativno lako prepoznaju. To su ona deca koja su navikla da im se ugađa, koja jednostavno osjećaju se ugroženom kada dođu u školu. A kako da im ugađate u školi? Ne u školi, nego su navikla da im se ugađa van škole. Inače, dobro. I pošto to u školi nije moguće, onda se obično događa da im nešto u školi ne odgovara. Posebno je problem na socijalnom planu. Prezaštićena deca naviknu da su u centru pažnje u porodici, i kada dođu u školu, očekuju istu takvu situaciju i onda se desi da u odeljenju ima 15-oro, polovina takvih koji bi hteli da budu u centru pažnje, a ne mogu svi da budu u centru pažnje, onda dolazi do tih socijalnih problemčića i tako dalje. Ima li popravke kod takve dece i kod takvih roditelja? Naravno. Prvo treba verovatno roditelji da se poprave? Pa upravo kroz ove projekte koje radimo, idemo na tu priču. Ne radi se tu o popravci, tu se radi o nekoj vrsti edukacije. Znači, mi smo svi završili razne škole i prošli sve i svašta, ali nas niko nije učio roditeljstvu, vaspitanju i tako nekim životnim stvarima koje su na dnevnom nivou bitne. Znači, eto, pomenuli smo malo pre taj podatak da je danas glavna moda usrećiti decu. Tu zaboravljamo jednu veoma važnu stvar. U redu je da mi sa svoje strane kao roditelji i kao nastavnici, odnosno učitelji, uradimo šta je moguće da se deca dobro osjećaju. Ali ne smemo zaboraviti da se sreća ne može ni kupiti, ni dati, nego da se zaslužuje. Zaslužuje se dobrotom. Znači, koliko smo tu decu naučili da svojom dobrotom nastoje da zasluže da budu srećni, oni će toliko biti srećni. I to je nešto što je nekada, kažemo, suština učiteljskog poziva. Inače, stvari u učiteljskom pozivu su se drastično promenile. Kada sam počeo da se bavim ovom, da kažemo, strukom i ovim poslom, težište je bilo na obrazovnoj sferi.
I taj odnos je bio, mogu da kažem, negde 80% obrazovno, 20% vaspitno. Danas je suprotno. Suprotno. Da. I kada uđete u odeljenje, jedna stvar je neverovatna. Ranije se znalo da svi moraju biti sa učiteljem na vi. Da. A sada? To se nekada podrazumevalo, ali danas, kada dođu u prvi razred, pa možda se kaže da većina dece pokušava da sa učiteljem bude na ti. I to nije ništa čudno. Znači, oni su tako funkcionisali tokom odrastanja i to je model koji samo nastavljaju. Međutim, to se brzo posle reši. Oni to uče jedni od drugih. Kada vide da neka deca se ophode drugačije, onda oni to nauče i to brzo postane manir. Rekli ste mi da se prezaštićena deca teže snalaze, je li tako? U kolektivu. Da, na neki način da. Znači, prezaštićenost se pre svega odražava na emocionalni razvoj. Pošto ta deca nemaju dovoljno neprijatnih emocionalnih izazova, ona onda nemaju ni razlog da se u emocionalnom smislu razvijaju. Znači, jedno jednostavno i banalno poređenje. Ako želimo snažno telo, moramo da vežbamo, moramo da trčimo, moramo da imamo fizičku aktivnost. Ako želimo snažno emocionalnu ličnost, onda moramo da imamo različite emocije. Znači, to lišavanje negativnih emocija kasnije se vrati kao ono što mi u narodu kažemo medveđa usluga. Jer takva deca više ne budu dovoljno sposobna da podnesu frustracije. Znači, njihov osnovni problem je nizak prag tolerancije na frustraciju. Moram da vas pitam za kraj ovog razgovora svašta ste nam pametno rekli. I za nas odrasle, a i za decu. Za kraj moram da vas pitam, vi ste također i roditelj. Koliko je teško primeniti sve ovo što ste vi rekli kada ste emotivno u priči? Jer uvek bolje vidi neko sa strane. Vi ćete vidjeti moje greške i ja vaše i lakše sugerisati. Ali kad ste vi u priči, kako onda? Svako dete je priča za sebe. I sve ovo važi u nekom individualnom kontaktu roditelj-deca. Ima dece koja nisu u opasnosti, da tako kažem, po svom temperamentu, po svojoj strukturi ličnosti, jednostavno ne preti im opasnost od prezaštićivanja i tu roditelj može da bude opušten. Ali ima dece koja jedva čekaju, da tako kažemo, tu situaciju da im se ugađa, da idu linijom manjeg otpora, da neko drugi izvršava njihove obaveze, da dobijaju samo ono što žele, drugim rečima da se ne oznoje za ono što žele. I onda tu posle nastaju problemi jer jednostavno to se odrazi na radne navike, odrazi se na način razmišljanja i tako dalje. Hvala vam puno što ste bili gost Hronike. Nadam se da su vas roditelji dobro saslušali. Hvala. Hvala vama. Doviđenja. A beogradski liftovi su u proseku stari više od 50 godina, radni vek im je 25, a u gradskom stambenom kažu da se građani, iako im nude ugradnju novih liftova uz odloženo plaćanje, odlučuju uglavnom za popravku starog. Koliko su onda bezbedni beogradski liftovi? Čemu služi ogledalo u liftu? Pa da budemo lepi. Ono da se vidiš ako si lep. Pa da se svaki dan setimo koliko smo lepi zapravo. Pre nego što pogledate koliko ste lepi, obratite pažnju da li je lift uopšte stigao, objašnjava majstor za liftove u penziji Petar Stefanović. Ja dođem na intervenciju, vrata na petom spratu otvorena, a lift je negdje na devetom. I ne može se zatvoriti, ne može da krene lift. Znači, neko ga namerno otvori. I ljudi koji ne zem, bapne i unutra. A zato nam postoje i ogledala u liftu, kad vi otvorite vrata, da ugledate sebe na tome, a ne da vidite prazan prostor. Strah od lifta ili liftofobija. Neko se plaši da ga ne udare vrata, neko da se ne zaglavi, a neko da lift ne propadne. Ovi strahovi i nisu baš neosnovani, jer je prosečna starost lifta u Beogradu 43 godine, a radni vek po protokolu i uputstvima 25. Javno stambeno preduzeće održava oko 6300 liftova. Prijave kvarova stižu svakodnevno. U našem sistemu održavanja postoje liftovi koji su stari 5 i 6 decenija, čak i neki koji pamte drugi svetski rat.
jasno vam je da je nemoguće takve liftove održavati, da nemate gotovo nikada kvarove, ali kao i svaka tehnička mašina, kao i automobil, posle 50-60 godina, naravno, da ne možete očekivati stabilan rad u kome mesecima nemate kvarove. Što su liftovi stariji, to su kvarovi učestaliji. Međutim, još se nije desilo da lift propadne. To što pričaju da lift propada, ne, nije to propadanje. Nije to, ne može da se otkače nikad. To ima toliko sigurnosti da ne može da se otkače. Ima prvo sigurnosti tih čeličnih čajli, koje je 4, 6, 8, zavisno od veličine lifta. A ima svoj uređaj koji, kad bi slučajno se i to da se otkine, on bi stao u fanglovi. Tako da tu nema opasnosti. Mnogi se sećaju starog lifta u nekadašnjoj glavnoj železničkoj stanici. Ljudi su ulazili u strahu uz molitvu, pa je neko i ovo napisao. Sada su liftovi ipak bezbedniji, ali mnogo zavisi od toga kako se stanari prema njima ophode. Tramvaj vozi jedan čovjek, a ovde voze kogod uđe unutra. I to se lupa, to se udara, to se... I normalna stvar, i vrata, ona vrata. Neće da se... da krene lift, vi otvorite ponovo, pa lupite, pa zatvorite, pa nogom držite. Novi liftovi koštaju između 18 i 25.000 evra. Iako gradsko stambeno godišnje uputi stotine ponuda za remont liftova, uz plaćanje na rate, interesovanje je slabo. Ponude prihvati desetak stambenih zajednica. Liftove ne treba nikada dirati, čak ni u situaciji kada se unutra zaglavite. Savet stručnjaka je da uvek pritisnete panik taster i pomoć će brzo doći. Autoput od petlje Beograd preko Mostara do Buben potoka dobio je status gradske saobraćajnice. Isti status dobila je deonica od Vojvođanske ulice na Novom Beogradu do petlje Surčin, u čijem produžetku je autoput Miloš Veliki. To znači da će zaustavna traka postati dodatna vozna traka gde god postoje prostorne mogućnosti, a to znači manje gužve u saobraćaju. Grad Beograd i javno-komunalno preduzeće Infostan Tehnologije od 1. novembra daju mogućnost građanima da izmire dugovanja dospela do 31. avgusta 2023. godine na više mesečnih rata. Sanja naša zna više detalja. Sanja? Tako je, Slađa, ono što je najvažnije, grad Beograd i Infostan su sproveli tu zajedničku akciju da sve nedospele obaveze, zaključno sa 31. avgustom, mogu doći i reprogramirati svoj dug. Naravno, to je sve u više mesečnih rata. Kažu da se dobar deo duga umanjuje i da može da se otpiše i kamata, a umanjenje duga je i do 20%. Tako da svi oni koji su bili malo neredovni sada imaju priliku da od 1. novembra ove godine pa sve do 30. aprila naredne godine dođu i reprogramiraju svoj dug u više mesečnih rata i tako lakše plate svoje dugovanje. Slađo. Hvala ti, Sanja. Idu sad na treće uključenje i vidimo se tamo negde pred kraj emisije. A gospođu Julijanu i njenog supruga Iliju iz Velikog Sela upoznali ste pre nekoliko dana kada su na Palilulskoj pijaci proslavili 65 godina braka. Nije njihova životna priča samo po tome posebna, zato smo danas otišli u Veliko Selo. Iako je njihov brak bio ugovoren, baka Juca kaže da je to zapravo bila ljubav na prvi pogled. To je bila ljubav na prvi pogled. To je bilo sve za 7 dana. Stvarno? Njegov otac i moj otac, oni su bili seoski drugari, družili su se u kafanu i tu su se dogovarali. Tako je onda bilo vreme da roditelji odlučuju, ne kao sad. Roditelji odlučuju s kim će da se ženiš i gdje će da se udaš. Znali smo se mi živimo u istom selu, ali nismo nikad komunicirali do svadbenog dana. A nikad kako nismo? Jesmo, igrali smo u kolu i sve, ali da. To je bilo igranje, ne kao sad, ples. Nego smo se držali za prste, na kraj prstiju, tako smo igrali. Sami su stvorili sve što danas imaju, a najponosniji su na dvoje dece, petoro unučadi i devetoro praunuka. Počeli smo od nule i sa ovim sam zadovoljna. Školovala sam decu, sinu u vojsku, pravila sam svadbe, povojnice, kupovali smo zemlju. Tih prvih godina i vremena, Bisage sam nosio džak na pola, malo robice do Višnjičke, dole do Grospiću prije, da bi išao na pijac, da prodam nešto, da... Da i školujemo decu, da provedemo. Da se ima za život. Pratili smo taj tok životoma i mi će da kupimo i mi će da radimo, da znojimo se i stvaramo.
I pretpostavljam da ništa nije teško kad imate osobu koju volite pored sebe. Normalno, to je broj jedan. Da nije bilo toga, ne bi se to sve sačuvalo, deco moja. Od Marinkovića smo pokušali da saznamo koja je tajna njihovog uspešnog braka. Međutim, Bakajuca nam je rekla da to samo ona i njen deda znaju. Barem za sada je čuvaju. Ali Delić nam je otkrio njihov sin Jovica, koji je proslavio 40 godina braka. Ja sam pokupio sve njegove, što kaže, izreke. Ispoštovao sam. Nešto nije u redu, sine. Kako ja i mama, malo se povuči sa strane. Imaju žargonu da kaže, povuci ručno malo, ne može da budeš stalno ti u pravu. I uvek tako, dobra reč. Bili su mi i bili i ostali najveći moj uzor i vetar u leđe i dan danas. Bakajuca kaže da za njenog Iliju nema zamene. Oni i danas sve rade zajedno. Idu na njive, u plastenike, deka Ika vozi traktor. Nije im bilo teško ni danas da ustanu ranije, spreme pitu i sačekaju da naša ekipa dođe. Sve za sada, neka ostane ovako, da vi dočekate bolje od nas. Više godina života, više godina braka, da doživite od nas. Želja im je da ožene i unuka Acu. Da li im se i to ostvarilo, proverit ćemo. Ako ne pre, onda na proslavi 70 godina braka. On potiče iz muzičke porodice. Prvi nastup imao je sa 14 godina. Nikada nije odstupio od svog prepoznatljivog stila, zahvaljujući kome je postao jedan od najvoljenijih popevača. Željko Vasić je moj gost danas. Zdravo, dobrodošao. Ti se sviđa najava? Hvala, bolje ti našu prelepu najavu. Dobro, a gde si prvi put nastupio s 14 godina? Sa tatom sam svirao neku novu godinu u Zaječaru. Mislim da se restoran zvao Romansa. Dobro, i kakav si bio? Pošteno. Izgubljen u svemiru. Kakav bi bio, mislim, klinac koji ono baš... I priznaj da nisi znao tad da će to biti tvoj izbor ili si već... Suštinski, ja sam nekako od malena, zahvaljujući opet tom talentu koji sam nasledio od oca i njemu, pre svega, koji je negovao taj talent, od muzičke škole, niže, pa posle srednje i tako dalje, znao da je to moj životni poziv, muzika. I neko mi je on lepo to objasnio da je veliki greh da tako ne iskoristim taj talent koji sam dobio. I bio bi greh da nisi. Da. Jedna od poruka, nek stane sve. Koju nam... Evo, nek stane sve. Jeste. Kakve su reakcije? Ja moram da priznam da posebnu radost meni donosi kada snimam ove pesme iz tog opusa Moja kafana, koji se tako zove, tako sam ga nazvao. I ovo je jedna od pesama, druga pesma se zove Ova noć neće biti ponovo, koju sam snimio sa mojim prijateljem Duletom Lušinom, koji se također isto vrti i vidim da ljudi vole i slušaju. I to je nastavak nečega što sam započeo te 2018. godine, 2019. snimio dve pesme Ljubavi, to si ti, koji također imaju taj kafanski prizvuk. Ali ostaješ nekako veran sebi, izbacuješ pesmu po pesmu. Je li se to pokazalo kao dobro? Ne, nego mi je žao da ih pustiš sve odjednom. Da dam dosta pesama odjednom, zato što nešto se ubrzano živimo. I brzo se potraši. Nema se vremena u medijima, kao ajmo brzo, koliko je sekundi ostalo, hamo pip ostala ekipa, znaš. I žao mi je nekako, jer mnoge neke pesme koje sam snimio nisu dobile svojih 5 minuta, ja mislim da zaslužuju. Znači što se ja svakoj pesmi stvarno posvetim. I važno je danas izabrati pravi trenutak kada će pesma izaći, na videlo, ili što se kaže. Ono što čini mi se postaje tradicija, to jesu ti koncerti u decembru. Ako je decembarski? Decembarski koncerti, 7. i 8. decembar, MTS dvorana. Dom sindikata. Pa dobro, MTS dvorana. A moramo, to je kao... Pa to ne znam, ali svi već znaju da je to to. Pa dobro, da. Mislim da ti namerno biraš taj prostor. Pa, jako je intiman prostor i onako ušuškani smo, taman je, to je nekako, taman za moju kafanu, u smislu broja ljudi. I ja moram da kažem da za one koji nisu bili nikada
u mojoj kafani. Nisu bili na tim koncertima koje organizujemo. Oni se dešavaju inače samo tada. Nema ih preko godine. Ja nastupam u svom pop sastavu i tako dalje. Da to izgleda onako, ima jednu sjajnu kafansku scenografiju. Tu su karirani stonjaci, moji prijatelji sede tu, konobar služi. I ima tu, kako bih rekao, ima tu dozu nekog interaktivnog, spontanog. Nema scenarija nikakvog. Ali ima tu onoga, Željko, promeni sad tu, pa idemo na ono... A zato i kažem, dešava se stvarno svašta, ali sve zavisi od trenutka. Ja se stvarno trudim da se samo ne opuste svi previše, jer atmosfera je takva da se stvarno ljudi opuste kao da su u pravoj kafani. Dobro. Ali za sada, do sada je bilo sve pod kontrolom. Ja biram ko sedi na bini. Dobro, pa bit će i ove godine, to nemam dilemu. Koliko se sad razlikuje tvoja, recimo, priprema za takvu vrstu nastupa i za klasične koncerte? Pa za klasične koncerte nema tu neke posebne pripreme. Možda ako izmenim neke aranžmane i tako dalje. Ja moram da kažem pre svega da u mojoj kafani mi je komplikovanije zato što ja ću izvoditi sve svoje pesme koje sam inače snimio. Dakle, sve ove pop numere. Samo drugačije. Samo u kafanskim aranžmanima. Ovo sigurno nećeš pevati tamo u ovom aranžmanu. Biće kako neće. Ne, u ovom ne. Ne, neće biti u ovom aranžmanu. Drugačije zvuči ovo. I jako je zanimljivo, stvarno. I onda malo se i ljudi zbune, ali nekako ja kad ušuškam u ceo ambijent, onda je to to. To je ta moja kafana. Dobro, kad biraš pesmu, kako znaš da je to ono što jeste za tebe? Ne znam, ja sam odavno presekao sa kalkulisanjem u smislu ovo je za mene, ovo nije za mene. Kome daš da čuje prvo? Pa čuje obično moja porodica, supruga je tako, ona tu pored. Jel bude kritike? A ne, ne da je Bože njene kritike. Dobro. Šali se, često ume da kaže ovo ti mu znači. Da, ali zato što je to, kako bih rekao, to su baš onako rough, prva verzija, kada nastane to, to je u slavi. Ne, nego se ti posla ozbiljno. Ne, ne, i onda ti kad ti ona tako kaže, ti se posla ozbiljno potrudiš, pa to ispadne mnogo bolje, to je suština priča. Pa dobro, malo mi pogura, moram da priznam, da. Ali, ja gradim pesme. Znači, volim da uradim tu neku osnovu i ako ja osjetim da tu ima elemenata, onda ja to razvijam. Onda dolazi taj tehnički deo kad se bavim razvijanjem pesme i uobličavanjem. I ta radost je neizmerna kada dođem do željenog rezultata, odnosno kada se desi kao, e, to je taj ritam, snimili smo, to je taj ritam, to je ta melodijska linija, to je taj instrument koji svira, to je taj riff ili tako dalje. Ali to je stvarno jedna velika radost, kao da sam otkrio, ne znam, ono kad kažu eureka, znaš. Tako isto je kod mene. Ja zapravo tako i znam da li je nešto dobro ili nije. Ja svakako ne snimam ništa što se meni ne dopada. Postavljam ti jedno blic pitanje i odmah moraš da mi odgovoriš bez razmišljanja. Tvoja lična karta do sada je? Žena kao ti. Dobro. Ovo je u redu. Koncerti 7. i 8. u MTS Durani. Pa možda se i vidimo. Da, ja moraš doći. Da, doći ću da vidim kako to izgleda. To nisam vidjela kako izgleda. Pa to ćemo se dogovorimo. Ne, nećeš vidjeti, neće se vidjeti mnogo. Ja ušuškam svoje goste da budu... Da se dogovorimo, ako mu ušuškaš može. Eto, ja samo da najavim. Znači, 7. i 8. je MTS Durana. Karte mogu da kupe online i na sajtu MTS Durane. tickets.rs i tako dalje. 16. i 17. selim malo moju kafanu u Cirih. Lepo. I 22. decembar, Hala Čajer, Niš. Idem moj jug dole malo da se družim s mojim nišlijama. I hvala ti što si bio s nama danas. Hvala vama. E, ovo je ono priča koju sam vam juče obećala na kraju emisije. Oni su dobre volje, otvorenog srca i uvek tu da pomognu svima. Igrali su fudbal za Boška, sagradili kuću komšiji sa Voždovca, prikupljali novac za Nađin osmeh i još mnogo toga su uradili humanitaciju udruženja Srcem za komšiju. Ko su oni koji veruju da pažnje i saosećanje dobrota postoje u svakom srcu, samo ga treba otvoriti?
Temelje solidarnosti u Kraljevačkoj ulici postavili su u januaru 2021. godine, kada je starijem komšiji kuća izgorela u požaru. Sazidali su mu novu, a ubrzo je nastalo i humanitarno udruženje Srcem za komšiju. Kuća je nastala tako što smo mi napravili jednu Viber grupu putem koje smo uključili neki 40-ak ljudi komšija. Kasnije su te komšije uključivale svoje prijatelje. Svaki od tih prijatelja je hteo da pomogne na bilo koji način, da li fizički, da li finansijski, da li u vidu materijala. Ja sam se uključio za tu prvu akciju kad smo Dragoljubu Simiću, kad mu izgorela kuća, Nenad je prvi reagovao i obavestio nas u stvari šta se desilo i onda smo svi krenuli prvo onako fizički da smo uleteli da raščišćavamo, da znaš, čoveka smo smestili da ima gde da živi jer nije imao krov bukvalno nad glavom. I mi smo to krenuli kao eto tako, međutim na kraju je ispalo da je kuća napravljena nova. Sve rade otvorenog srca, pa su tako do sada zaslužni za oko 3000 osmeha. Skupljali su paketiće za decu sa smetnjama u razvoju, organizovali sajam knjiga za Gavrila, igrali fudbal za Boška, prikupljali novac za Nađu. Nažalost, mi ne možemo svima da pomognemo. Mi se ne zasnivamo na finansijskoj pomoći. Tako da mi, kada nam je finansijska pomoć potrebna, oglasimo putem malo Instagram profila, malo se mi snađemo, iznesemo nešto iz naših kuća, novca i tako rešimo neke situacije. Naš cilj je da vratimo stare vrednosti koje je ovaj narod nekada imao, da komšija pomogne komšiji u nevolji. Tako da to će biti naš cilj i u buduće akcijama koje budemo radili. U udruženju kažu da se trude da pruže ruku svima koji se iznenada nađu u bezizlaznoj situaciji. Žele da pokažu da dobrota postoji u svakom srcu, samo ga treba otvoriti. U Srbiji se prvi put organizuju dani Ermitaž. U saradnji sa Narodnim muzejem Srbije, Ermitaž istovremeno otvara dve izložbe, Nevidljiva umetnost i Carski porcelan. Od sutra do nedelje otvorene su za posetioce od 10 do 18 sati uz pratnju kustosa iz Rusije. Tokom dana Ermitaža u Srbiji će biti organizovane i projekcije dokumentarnih i igranih filmova u Jugoslovenskoj kinoteci. Ovim i završamo današnju emisiju Beogradske hronike. Ane, sutra sa vama, ja vas pozdravljam. Vidimo se u četvrtak. Viđenja.